Ovo danas je bilo stvarno jako dobro i nekako moram da vas sve da vas pohvalim. Neki će dobiti neke nagrade, ali da znate, sve to što ste izgovorili i to što ste smislili, meni stvarno mi nekako daje nadu da to protiv čega se bunite i što vam smeta, da neće zauvek biti tako. I ja stvarno verujem da budućnost ne može da se zaustavi i da makoliko mi negde matori mislili da i imali pesimizam neki kao jel kako je strašno i živali smo nekim boljim vremenima, ali ja uvek znam da nailaze i rađaju se neki novi mladi ljudi, pa ma koliko da je loše, ja uvek znam da će se rađati neki novi i da će tražiti svoj prostor i svoje mesto. I bez obzira što mnogi odlaze, mnogi će želeti i da ostanu baš onako, neću da kažem iz inata, nego iz neke potrebe da nešto dokažu sebi, svojim roditeljima, onima koji misle drugačije. I ja mislim, znate, istoriju su uvek pokretali pojedinci, a ljudi ostali su ih pratili. I ti pojedinci su retki, oni se ne rađaju svaki dan. Ali ja mislim da ako imamo ovakvu omladinu, mislim da možemo da čekamo sada i možemo da znamo da će među njima sigurno biti neki taj jedan fantastičan, jedan izuzetan pojedinac. Lazar Novković, Sofija Rakićević, Nikola Vukić, Milica Stojanović, Đorđe Andrić, David Vučirić, Aleksa Savić, Marija Đajić, Dušan Stevanović, Vanja Kovač, Nikola Belojica. A danas? Danas izgleda ne znamo koliko ne znamo.
Ha da, apsurdu, uvećamo, dostupno nam je mnogo više nego što je bilo u vreme naših roditelja. Evo, u mojoj generaciji cool je biti neinformisan. Ili se možda vode onom starom, što manje znaš, manje te glava boli. Ali, dragi moji, kako ste zaboravili moć koju znanje poseduje? Ne, nije važno. Mislila sam da se ljudi plaše fenomena antimaterije. Mi ne smemo da budemo neznalice, pogotovo političke. Jer upravo naše neznanje dovodi do povećanja PDV. Znanje je sve ovo. I sve ovo ga ništi. Empirija je proces samosaznanja, iskustva koje kroz život stičemo, ali ne i znanje. I u tom procesu samosaznanja čovjek se sudara sa svojim znanjem i shvata da ono što zna i ono što saznaje empirijom nije isto. Misaoni bol nepojmljiv je nanetom bolu. Njihove skale nisu iste. Ništa vam nije jasno? Uvek pet da vam objasnim. Svi otprilike znamo kako funkcioniše motor. Imamo zupčanike menjača, jedan glavni koji pokreće ostale, gdje on nikada neće imati 100% učinak. Ali postoji jedna situacija gdje on svu svoj pokvareni. Sada, vi koji ne znate kako funkcioniše motor, vi ste zbunjeni. Ne bih došao danas ovdje kao što jesam, da sam imao gdje drugo, kao što nisam, pa da smetam tamo nekom, kao što neću i da ne zamaram vas, kao što hoću. Ispričao bih vam nešto u povjerenju da ostane među nama. Pa i ako neće, nema veze. Ako me ko upita, ja ću reći da ste me sve ovo vi naučili. Ispred knjižare sam ugledao natpis tri knjige za 499 dinara. Samo desetak metara dalje, feniranje i čupanje dlaka, 700 dinara. I nije čudno što oni vladaju zemljom u kojoj se rad čupačice dlaka vrednuje više od jednog Kinga i Čomskog. Ja nisam glasao 2012. godine. I ne uzmite mi sa zle strane, ali tada sam mislio od dva zla možda je ovo manje i potajno se nadao da oni pobjede, ali ko je mogao znati da će biti gore? Ne krivim polupismen i nepismen narod, jer narod ima potrebu da vjeruje. Ljudi imaju potrebu... Platu. Reči su Brian Gerald O'Driscolla. Tako su i mene moji dušebrižni roditelji u tek začetoj demokratskoj Srbiji pred sam polazak u osnovnu školu učili i hrabrili rečima. Znanje je znati da je znanje moć. A mudrosti je, sine, danas od njega najesti se hleba. Nekoj dan kasnije, ja, dete od 7 godina, posvjedočio sam da se čovjek u Srbiji od tog svog znanja na pločniku Belog grada u sred bela dana od tog svog znanja može najesti samo metka, a ne hleba. Da je čovjek preminuo od posljedica trovanja tim olovnim obedom, a ja, dete, ja sam toga dana bio ubijen prvi, ali svakako ne i posljednji put. Ubijen u pojam. Kasnije sam odrastajući shvatio da nijedan trgovac neće biti dugoga veka ako ne bude lažan. Dobar dan.
Moje ime je Nikola Vukić, dolazim iz Kragujevca i na kvalifikacijom turniru ću na svoju prvu mesto. Naziv moje besede želim da znam, ali i u Srbiji. Hi, I'm looking for a job. Ich bin auf der Suche nach einem Job. Ja gletar efter et job. Estoy buscando un trabajo. Dobri den, išem službu. Dobar dan, tražim. Ovo poslednje mi je nekako najteže da izgovorim. Verovatno jer ga najbolje razumijem. Svestan sam koliko danas se reči u Srbiji ne znači ništa. Još kada bih diplomu pružio na uvid, vidio bih koliko je teže ovu rečenicu izgovoriti na maternjem jeziku, a ne na engleskom, nemačkom, švedskom, španskom. Možda se zato trudim da izgovaram na jezicima koje manje razumijem. Kao mali bio sam pravi. Ono drugo, ko je ta i ta starleta koja je pobedila u tom i tom reality show? Naravno, svi su znali. Znate i vi. Pa se zapitam, koliko se znanje stvarno ceni u društvu u kojem živimo? I šta je znanje uopšte? Sa različitim pojmovima poistovećujemo ovu reč. Nekada se uglavnom znak jednakosti postavljao između znanja i obrazovanja, pa između znanja i obaveštenosti, a danas, nažalost, između znanja i imanja. Odnosno bogatstva, i to ne onog duhovnog, što bi se negdje moglo razumeti, već onog materijalnog. Onog bogatstva koje se meri količinom novca, brojem spratova, markom telefona, ekskluzivnošću pića i restorana u kojem vidimo. Ono što me kvalifikuje da danas pročitam nešto pametno, jeste to što sam 2012. godine pobedio na kvalifikacijonom takmičenju u Užicu, a ove godine osvojio drugo mesto na kvalifikacijonom takmičenju u Kragujevcu. Pročitat ću vam jednu izjavu Zorana Đinđića iz knjige San o Srbiji, čiji autor Vesna Mališić. Ona je desetak dana posle 5. oktobra, kroz više razgovora sa Zoranom Đinđićem, pravila zapis o svim bitnim događajima vezanim za ovaj datum, kao i o nekim njegovim planovima za budućnost. Sljedeće godine mi moramo da počnemo najsveobuhvatniji postupak modernizacije naše države od vremena kada je knez Mihajlo ubijen. Drugo, treće mesto pripada zaista duhovitom Đorđiju Andriću. Drugo mesto, Dušan Stevanović. I ovo je bilo apsolutno jednoglasno. Znači, svi smo ovom mladom gospodinu dali maksimum, a to je Aleksa Savić. Mislim da će, ali čuju se, da. David Vučinić. Milica Stojanović. Mi znamo se. Zoranove reči, Zoranovu viziju. Molim sve članove žirije da izađu na scenu, da se slikaju sa svim učesnicima i hvala vam još jednom.